Preduzeće Kop Trans otvorilo je poslednju particiju radova u Gornjim selima na nasipanju i ravnanju poljskih puteva radovima u blizini Mirilovca, koje je obišla načelnica Uprave za poljoprivredu i ler Slavka Jovanović. Danas smo u selu Mirilovac gde radimo poljski put u dužini od oko 200 metara. Inače je ovo poslednja tranša puteva koja se radi, ostalo je još desetak sela, a urađeno je 20 i nešto. Za nasipanje je preostalo još desetak poljskih puteva u seoskim mesnim zajednicama, a izvođač radova očekuje da će ovaj posao biti završen u narednih desetak dana ukoliko vremenski uslovi ostanu povoljni.